Rukometaši metaloplastike za sada treniraju napolju. Treninzi se odvijaju na gradskom stadionu i otvorenom terenu Sokolskog doma. Nestabilna epidemiološka situacija još uvek rukometašima ne dozvoljava odigravanje utakmica i treninge u zatvorenom prostoru. Moramo trenirati napolju, još uvek situacija sa COVID-om takva da je preporuka da se radi napolju. Pokušat ćemo da nadomestimo to nedostatak zatvorenog terena radom u terenu Sokolane, koji pristojno izgleda. Nemamo baš sve uslove, ali moramo se navikavati. I pokušat ćemo da ovih praktično 7 nedelja do početka kupa upoznamo nove igrače, da ih uklopimo u timsku igru koju mislim da i dalje ćemo gajiti, da se što bolje upoznamo i da što spremniji dočekamo. Nažalost, sezonu počinjemo borbom za jedan trofej, što nije normalno, ali ni ova situacija sa virusom nije normalna, tako da kako nama, tako i drugima. Situacija je takva da smo planirali da sve vreme radimo u Šapcu i prošle godine smo tako, s tim što smo imali nekoliko turnira gde smo otišli praktično, ako se dobro sećam, Temišvar, Trebinje, Tuzla, i počeli smo praktično evropskim utakmicama u Turskoj. Ove godine također gledamo da uskladimo naše obaveze sa obavezama drugih i da pokušamo da ugovorimo nekoliko prijateljskih turnira. Šta će biti od toga, ne znamo, neke ekipe nisu još uvijek počele, nemamo kontakt, ali se nadamo da ćemo se napraviti. Igrači kažu da su period pauze iskoristili da se samostalno pripremaju. Kažu da su kao profesionalci spremni za početak sezone, treninzi na otvorenom nisu laki, niti dovoljni, ali se nadaju skorim utakmicama. Svakidašnja situacija, posle nekoliko mjeseci se viđamo, ali polako se uvodimo. Mislim, ovo su neke stvari koje mi često radimo, tako da treba samo neka rutina i malo više snage i sve će to biti kako treba. Do početak dobro je, svi se pridržavamo mjera, treniramo napolju. Dugo nismo trenirali napolju od naših početaka i svega. Izmenjen je sastav dosta u odnosu na prošlu sezonu. Čak smo se ove sezone i podmladili, ako smo prošle sezone bili mlada ekipa. Ima ovih mnogo mlađih igrača koji su došli iz druge ekipe i ja mislim da će biti, da bi sve trebalo da bude u najboljem redu, da ćemo se sve sklopiti i da probamo da ostvarimo što bolje ciljeve. Prvo nam je odmah Final Four kupa u krajem septembra. Mladi tim metaloplastike dodatno je podmlađen, a pripreme počinju u dosta izmenjenom sastavu. Dolazak pojačanja još uvek nije okrčan, tako da se uz mlade igrače iz metaloplastike 2 očekuje i dolazak još nekih iskusnijih rukometaša.